I ove godine Paraćinski dom zdravlja dobio je sredstva iz Republičkog fonda za javne radove za projekat koji je praktično nastavak projekta realizovanog prošle godine. Još se ne zna kada će tačno započeti realizacija, ali upravnica Doma zdravlja doktorka Snežana Nikodijević najavila da će to biti uskoro. Ne znam tačan datum početka, ali početkom juna počeće javni radovi, trajaće 4 meseca, imamo 24 lica, naš projekat je odobren sa učešćem od 24 lica, to su 4 lekara, jedan je sa višom spremom, 19 srednja stručna sprema, ali struktura tih 19 biće i administrativni i medicinski tehničari. Broj korisnika usluga koje pružaju ovi javni radovi neće biti ograničen. Izvođači javnih radova kontaktiraju službu onkologije, kontaktiraju kućno lečenje i izabrane lekare i od njih dobijaju te podatke gde, kome i koja je pomoć neophodna. Ono što je još karakteristično, izvođač javnih radova kad se nađe na terenu i sazna neku informaciju, bez obzira što nije dobio uputstvo izabranog lekara ili bilo koje institucije, on odlazi kod tog pacijenta i registruje ga. Kako je jedan od najvažnijih aspekata projekta zdravstveno-vaspitni rad, korisnici usluga neće biti samo bolesna lica. Znači osobe preko 65 godina, neke od tih osoba nisu se nikad javile lekaru, već o svojim pravima, o izabranom lekaru čuju tek od predstavnika kad dođe kod njih. Zatim nepokretna lica, lica obolala od malignih bolesti. Takođe su korisnici, ali to može da bude i bilo koje lice, recimo nakon operacije, nekih teških hiruških intervencija kad je neophodna poseta. Na pitanje da li ovakvi projekti zapravo predstavljaju dupliranje, zato što sve te usluge treba da budu pružene u okviru zdravstvenog sistema, doktorka Nikodijević je odgovorila. Zato što ovo je dopuna i jednostavno ide se, što bi se reklo, na noge pacijentu. Institucije, zdravstvene ustanove su ipak locirane na određenom mestu, pacijent najčešće dolazi k njima, taj terenski rad jednostavno ne može da se stigne. Ne postoji mogućnost da se i to radi, ali jednostavno obaveze su takve, veliki je broj pacijenata da taj terenski rad prosto nedostaje. Ovo je neka vrsta dopune, znači nije ni paralela, nije ni preklapanje funkcija ili obaveza, već samo dopuna. Koliko uopšte ima smisla pružanje takvih usluga samo 4 meseca godišnje, bilo je sledeće pitanje, objašnjenje je glasilo. Zdravstveno-vaspitni rad ne mora da bude kontinuiran, može i po etapama da se radi i jednostavno ostavi trag. Ljudi ipak dobiju određenu informaciju o svojoj bolesti, o određenim situacijama, načinu kako da ostvare i neka svoja prava za lečenje. Doktorka Nikodijević je rekla da očekuje da će projekat pokriti sve isturene ambulante i da će imati mnogo više korisnika nego prošlogodišnji, prvenstveno zbog dupliranog broja realizatora. Svaki izvođač radova ima takozvanu neku, ajde da ne nazovem, radnu listu gde svakodnevno beleži te posete, registruje. Preko 500 korisnika je bilo registrovano, a posete su znatno, znatno veće bile jer je bio veliki broj nepokretnih pacijenata, malignih u terminalnom stadijumu, tako da je njima pružena pomoć i svakodnevno. Jer... Osim ovog, još 2 paraćinska projekta dobila su u 2010. i sredstva iz Fonda za javne radove. To su projekti Centra za socijalni rad i opštinske turističke organizacije.